vladi Srbije i pre nego što je formirana, predsednik je dao rok. Ana neće biti 4 godine predsednik vlade, taj mandat njen će trajati kraće, doći će do promena u vladi u 2024. godini. A onda će nakon rekonstrukcije vlade premijer postati Miloš Vučević. Tako je bar najavio predsednik. Menja li se to sa najavom parlamentarnih i potencijalno drugih izbora? Mislim da onaj ko odlučuje o tome se najpre rukovodi istraživanjima javnog mnjenja i njemu u ovom trenutku, ne u ovom trenutku, nego verovatno negdje tamo krajem godine ili u martu će više odgovarati izbori nego rekonstrukcija vlade. I zbog toga dolazimo do toga da se sad više priča o izborima, ne o rekonstrukciji. Između ostalog, rekonstrukcija ne produžava mandat toj vladi na koju on računa, a mandat svakako produžava to da se izađe na izbori i da u njegovoj glavi, kako je on napravio već kalkulaciju, da oni pobede i da dođu ponovo u situaciju da vladaju naredne 4 godine. Pa šta kažu istraživanja javnog mnjenja? Kako stoji vlast, a kako opozicija? 48% smatra da je bolje da dođe do promena, 36% smatra da je bolje da ostane ova vlast ove današnja i 16% o tome nema stav. Pitanje koje smo ponovili kao u julskom istraživanju, je da li podržavaju proteste Srbija protiv nasilja. 44% podržava, 39% ne podržava i 17% nema stav. Lider Dveri Boško Obradović kaže da bi bilo najbolje da su lokalni izbori razdvojeni od parlamentarnih, ali veruje da to nije realno. Nema ništa od nekog plakanja i kukanja. Mi treba da izađemo na izbore, mi treba da pozivamo građane na što veću izlaznost na tim izborima, mi treba da pokažemo da smo se mi ozbiljili. To je moja poruka. Manje je bitan Vučić. Važnija je ozbiljnost opozicije. Da li smo se dobro organizovali, da li smo ujedinili snage. I kad ćemo onda na birališta? Verujem da će, kada mu istraživanje javnog mnjenja pokažu da on ima šansu da na tim izborima odnese pobedu, on i raspisati izbore u skladu sa tim. Tako da ne možemo se sad uzdati u to da će on ispuniti određene zahteve opozicije ili ne. Sve zavisi od raspoloženja unutar naroda. Mi vidimo da je on već krenuo u kampanju. Pa srećan nam svima početak izborne trke, ma gde i kad bio njen cilj. Marko Novičić, Televizija Nova.